Može, može. Da vidimo tvoju spretnost. Jesi ja to dobro zakačio? Da. Pa sad ćemo vidjeti ako si dobro zakačio. Daj dođi mi uhvatit. A pašću. Isuse Kriste. Daj, ispravi se. Opustite kukove. Pomozi mi digut sad. Čekaj. Ne mogu! Mogu i do poda, znači, ako uspijem otkopčat, mogu se čekati jednu ruku. Ja sam ići gore ne mogu. Funkcionalni trening. Čekaj da se malo odmorim ovdje. Krv mi ide u mozak. Počne mi se vrtiti. Neozbiljno. Ne sjesti ću se. Živ je. Ko da mi skroma. Se ne zgib? Maslo. Kakav funkcionalni trening. Jedna poza za obožavatelje.